I evo mene posle 100 godina, vraćam se danas na YouTube i danas ćemo da vidimo u današnjem klipu tačnije da li je železnica bitna u ratu. Pa, hajmo da krenemo. Vidite sad ovako, imamo državu A i državu B i izbije rat između te dve države. I vojska A i vojska B šalju svoje dve vojske na front. Ali vojska B nema dovoljno dobru železnicu kako bi je koristila za ratovanje, dok vojska A ima savršenu železnicu i može komotno da prevozi svoju vojsku preko te železnice. Vojska A će prvo stići na front, verovatno i zauzeti neku teritoriju bez otpora, a dok vojska B stigne, već će izgubiti ogromnu teritoriju. Vojsci B će konstantno verovatno kasniti municija, hrana, dok će vojsci A to lako stizati železnicom. I zbog tih razloga vojska B će verovatno izgubiti rat. Da, Prugo, u pravu si, ali tako nešto se nikad nije desilo u istoriji. Grešite, desilo se. U ratu između Rusije i Japana. Da, to je onaj rat u kojem je Crna Gora učestvovala, i to 100 godina. Rat je bio ubedljivi poraz za Ruse. Rusima je većina vojske bila kod Moskve, a transsibirska železnica nije bila gotova, te nisu mogli brzo da je prevezu do Azije. I tako su im municija, pojačanje, sve im je kasnilo i iz tog razloga nisu mogli lepo da se organizuju i izgubili su rat. Nije samo za pešadiju važna železnica, važna je i za artiljeriju. Evo vam i istorijski primer. Sećate se onog mog videa, kako se beše zvao, Srpska železnica u Velikom ratu? To je odličan primer. Cijela železnica za našu kraljevinu bila bitna, ali ako hoćemo da kažemo koja pruga je bila najbitnija, onda ćemo reći pruga koja je vodila ka Solunu. Ona je imala veliku ulogu u snabdevanju Srbije od strane saveznika tokom 1914. i 1915. Onda tu ide Timočka pruga koja je povezivala unutrašnjost Srbije sa Prahovom, gde je stizala pomoć od strane Ruske imperije. Sve je ovo objasnio istoričar Aleksandar Životić. Međutim, na Solunskom frontu od 1916. do 1918. železnica se koristila za transport i snabdevanje vojske. Saveznici su izgradili prugu od 126 km, a centralne sile 4 puta dužu mrežu. Obe strane koristile su takozvanu Poljsku železnicu. To su železnice uzanog koloseka, širina 60 cm, koje su na teškom terenu mogle da snabdevaju. Tu se kolosek polaže tako što se postavlja na već postojećim seoskim putevima ili na nekim slobodnim površinama, kaže Nikodijević. Ono što možemo da zaključimo jeste da je železnica u ratovima jako bitna. Pa na primjer u srednjovekovnim ratovima kada železnice nije bilo u obliku kakvom je danas, vidimo da su se ratovi mnogo teže vodili. Bukvalno trebalo im je toliko dugo vremena da peške dođu do mesta gde će se voditi bitka, a kamoli do same granice ili bilo čega drugog. Tako da možemo jasno da vidimo da je železnica jako bitna, pogotovo koliko im je trebalo da prevezu konje ili bilo šta drugo, jednostavno bilo je jako teško ratovati, ali eto, ratovi su se uvek vodili, nažalost, rat je zlo, šta da kažem. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se svideo. Izvinite što me nije bilo dugo, imao sam i drugih obaveza pored YouTube-a, pa sljedeći video je Tomas, klasika, to bi bilo to, vidimo se u sljedećem videu i to je to. Izvinjavam se ako vam je ovo upalo u oko, ne ljubite kerove. Pozdrav iz Banatskog velikog sela.